Ja sam ok, ja sam malo osjetio zadnju ložu, pa nisam htio da idem na rizik i propustio sam utakmicu i od sutra se opet vraćam u ekipu. Mnogo smo trenirali, bili su jaki treninzi, tako da znam sad da nije prioritet rezultat, ali opet ja mislim da smo mi kao cijela ekipa i kao ja jedini na dobrom putu. Znamo da imamo važne utakmice, 16 ja mislim, tako svaka utakmica je kao finala. Tako da tako mora se pripremimo, kako je mister rekao, za svaku utakmicu da dajemo 100%. Mislim, svaki pripreme su nekako teške i nije tu sad zabava mnogo, tako da najbitnije je da budemo spremni za ligi, tako da znamo da smo minus 5, tako moramo da dodajemo malo još više nego prošle sezone, tako da to su pripreme, nema tu sad šta je lepo i nije lepo, moramo skroz to da prođemo i da dajemo maksimum. Mi smo sad minus 5, tako da mi nemamo više ništa da izgubimo, mi sad idemo na all in, kako ja volim da kažem, idemo na maksimum, imamo 16 utakmice, moramo 16 da pobedimo ako hoćemo titulu, na to se spremamo i nadam se na kraju da će Bog da gleda na nas. Pa mogu da kažem, mislim, videlo se da smo mnogo trenirali, da smo mnogo trčali, da su teške noge, tako da najbitnije je da nije se niko povredio, da smo malo dobili kondiciju i tako da mladi su odigrali super po meni drugo polovreme kad su ušli, baš čak i malo bolje nego prvo polovreme, ali opet ja se ponavljam, nije sad to najbitnije, to je prva utakmica, tu je samo bitno da se niko ne povredi. Mislim, nikad nije 100%, ali ja se spremam za tu utakmicu, igramo protiv Laska, austrijske ekipe, tako da ne smemo to da izgubimo, bilo bi dobro za mene da me ne zezaju, ali opet, najbitnije da se niko ne povredi, opet se ponavljam, samo rezultat nije sad najbitnije, nego da se uigramo za prvu utakmicu protiv Čuke. Pa mislim, nije tu malo sa Popom, malo sa Srnom, Pakijom, malo tu pijemo kafu ili salep ili čaj, tako nije nešto interesantno, odmaramo, što su treninzi stvarno jaki i naporni, tako da svi smo u sobi i odmaramo.